Kad se ženiš, Blaž? Ne da Bog, već vidjela. E, Bog da je katica, Bog Bog. Nastavljamo dalje u istom ritmu. Ima nas dosta danas. Bart, Disa, ja, Blažo, Noble Demon, Miloš, ima nas. I bit će još ljudi. Već je i bilo danas cijelo popodne. Ili igraju još ovine Hermitcraft? Igraju. Čuli su da smo se mi vratili, pa... Svidio i Nugato sad kad je čuo da mi igramo, oči imam pregled. Vidio Gringa, kako skuplja preglede i ovaj, odmah. Hvala Bogu. Loš mi je li imao jednu farmu? Druž, ako sam igrao, znaš koliko imam sam igrao? A kav si ti Minecrafter? Pa di je ona epic farme tvoje bolan? Al sam našao jako lepo mjesto za buazu. Koliko dolu je ako? 6.000 3.5. Da, dobro, nije to. Nije jako. Ma šta, što ti toliko bježiš od civilizacije? Tako, ako dođe zombi, ako je apokalipsa, ja ću biti najdalje. Istina. Da, ako krene od Lošmija, da smo mi daleko opet. Ne može od mene da krene. Ja sam vodootporan. Misliš? Ako krene, prvo će iz Nemačke krenuti. To može, dobiješ svačno više jabu. Da, sad jedno kad sam farmal sam dobio koliko, mislim da 8 stekova drva i 4,5 steka jabuka. A i drva dobijaš više svačno? Ne. Evo, obzirom na omjer, ne. 4,5 steka jabuk na 8 stekova drva je puno. I ne možeš ni čeri drvo cijelo skint. Evo, što mogu da radim s ovim kokonom? S čim? Ne znam. S ovim kokosom mrtim. Jest. Ništa, morat ćemo se pozabaviti s Nether portalima. Teacher! Molim. Koja je šansa ako ja napravim sad Nether portal u Overworldu da ćemo raditi kako treba? Pa, obzirom si daleko dosta velik, ali... Kad ga buš slagal u Nether, sam ga postavio na razinu 79, tako da mi je visina na postavit portala. Okej. Tako da te možemo spojit, uštekat, konektovat. Možda sam rešio onaj trial što ima blizu mene. Jesi, koji level? Ali nisu bile neke nagrade, bilo je 2-3 dijamanta. Pa poslaćemo mi i tebe u jedan malo bolji nebrane. Da, gdje smo bili mi. Sad ja kad se ekvipam pa kad izvučem svoju sablju. Sabljerinu. Eto sam rekao da ti dojde Spider Joki dva put veći od normalnoga sa 400 health-a. I skeletonom na njemu. Da. Foril se to pojavi ili? Da. Izgledao stream, rekao za izgledao. Na preskokcu. Znači, tik servera koda je 3. Pa pitaj Dragana šta radi. Nije mi jasno šta se dešava uopće. Evo ga, došao je na spawn i sad sve radi kako treba. Već nek ostane na spawn. Da. Nek se ne mrda. A ko će igrat, lol. Pitaj ga, Dragane, šta imaš u bazi? Šta imaš za večeru? Rolac, meso. Jel, čudno mi je, ozirom da je nedavno došao, ne znam kaj bi trebali imat da stvara lag. A ili item frame-ovi ili šta zove? Mati. Mobovi. Item frame-ovi, ne možem to, toliko item frame-ova ima da tu. Pa ne znam, meni ne pada napad, što ti nisi Blažić rekao nešto pametnije. Carpe duper? Kako je lijepio ovaj dvorac, Bart. Hvala. Hvala. Na čemu? Ja mislim da je do svinja, ima puno svinja. Ja mislim da ima prvi šajtem. A ne, ima svinja, nemam pojma zašto mogu... Ja mislim da je zbog Volta. Znači, gleda mi ne vidim niš. Pčele nema. Dakle, do pčela nije. Ne znam. A kojim koordinatama je ovo? Odmah pored spona. Znači 332 minus 151.
Možda nešto jedino poradno. Kaj vidim je možda chicken farm. Pa koliko ima? Ne znam. Ne, uključen OP. Ma ne, sumnjam. Ja iskreno sumnjam, mislim da nema tu toliko kokoši. Nije mi jasno je zašto. Da, nije, evo, vent, bil sam kod njega i nema uopće ni puno itema, ni živina, ni ničega. Čekaj, da ja pravam livat server, nešto me zanima. Ne laga ništa, nemoj više ulaziti, šta vam se. Kako udaram creepera sa delayom. Tak sam ja ove vide skeletore ubio. Ja ga udarim, krenem da bežim, on posle 3 sekunde krene da leti unazad, pošto imam knockback. Da, sporo ulaze, ne znam, imamo neki leg, a ne vremo dokućiti do čega i do koga. Mislim, tak sve jedno do koga sam ga dokućimo do čega da možemo riješiti. Konzola veli, warning, can't keep up, is the server overloaded? Da vidim, gdje smo sad, ko je gdje? Odi Gringo, možda u spectator mod u njegovoj bazi i vidjeli ima išto. A to? Šta će biti u spectator mod? Evo, drave sad na spawnu. Ne, sam da im osebu sad blokuje normalno. Radi, radi. Super sad radi. Znači, neke drave u tvojoj bazi nešto ima. Ej, ajde daj probaj se DC-at. Nešto me zanima. Ja. Ne, drave. Mislim, jedno kad mi pa na pamet su pčele. Al to bi najbolje, znaš kako bi to najbolje bilo? Isprobat, jel jesu, nisu pčele. Da napravimo još jedne negde. Čekat ću da uđu unutra ovoga pa ću pokupit. Ali čujte me, znači Drajo ima Dirt B. Znači Dirt B se najlakše zbrida. Da. Dosad se bridaš dva bija i moraš držat Dirt. Pa ubite tu pčelu pa ajmo vidjet kaj će biti, a onda ćemo Drajo donijet tu novu pčelu, vašu drugu. Znači kad skočiš na Beehive, onda krene legat. Znači kad dobiješ knjigu, onda krene giga legat. E, ali daj da provjerimo neke drugo, jeste tu? Mm-hmm. E, znači, okej, okay, ajmo sam provjerit, možemo u mesu, tam imamo hrpu pčela. I samo da tam provjerimo sad kad imate knjigu, da zbridamo dvije pčele, da ima ili bude tam leg. Jer tam ima isto beehive koji nije neiman. Čekaj. Samo je pitanje ovi beehive-ovi, jel? E, ovaj beehive. Ali nije do knjiga, jer nije legalo kad smo bili kod Drajo bazi. Da, nije do knjiga. Znači, ne razumijem, jer evo, tu je knjiga koju smo uzeli, Nidžo i ja, kad smo to tu postavljali. I niš, sve je normalno delalo. Znači, nikakvih problema nije bilo. Vidim ti, vidiš da smo tu posadili cveće, bridali pče, sve. Onda ovo nije zanimljiv stream, ali kaj sam. Aj, Orbeez. Da, Orbeez. Ali mi ja sam šta sad lega, kužiš? Tamo kad smo uništili... Sve je srušeno, sve je maknuto. Jednak nema tu još koji beehive negdje. Čekaj, ili ima tu gdje pčela, ili su odletle? Mislim da ih ima, ali ih čujem. Da, tu je pčela jedna. Gdje? Ubiju. Jesi li ju? Da, mi se sad čini bolje. Jep! Da, palo je sve dole.